Mađarska je peti trgovinski partner Srbije, a cilj je da ove godine trgovinska razmena dostigne 4 milijarde evra. Građani Srbije danas mogu slobodno da se oslone na Mađarsku. I Mađarska može da se osloni na Srbiju. Zahvalni smo na podršci koju je predsednik vlade Orban i Mađarska otvoreno i nedvosmisleno pružaju Srbiji, kako na evropskom putu, tako i u regionalnim pitanjima i bilateralnoj saradnji. Sledećeg meseca trebalo bi da bude održana zajednička sednica vlada Srbije i Mađarske. Tražimo uvek način kako da pomognemo jedni drugima. Važno je što se obe zemlje zalažu za mir. To nama mnogo pomaže da se nosimo sa izazovima koje predstavlja ratno stanje u susedstvu, posebno u obezbeđivanju energetske bezbednosti. Komisija za ekonomsku saradnju Srbije i Mađarske donela je odluku da se gradi naftovod od Aldža do Novog Sada. Namera je i da se formira preduzeće koje će učestvovati u modernizaciji elektromreže, a u planu je i da se izgradi modern granični prelaz Reske-Horgoš. Sporazumi o tome očekuje se da budu potpisani na sednici dveju vlada.